Stefana i Andrija. I njihovi protivnici, tim Ninja, kapiten Marko, Strahinja, Miroslav, Nikovan i Darko. Sa nama je i naš zlatni dečko, Mr. Bowfinger, lično, Boris Milivojević. Sofija, ti prosto blistaš danas. Eto, Corpus Delicti, i posle se zapitajte što me zovu Goldfinger. Te gledaš? Sigurno nije zbog toga što sam bogat. Mislite o tome dok se na brzinu podsjetimo pravila. Kao što znate, imamo dva tima po pet takmičara, pet igara, po jedan izabrani pojam, 40 sekundi izlazi krugovi za svaku pogođenu reč. A tu su naravno i navijači moje levo! Navijači moje desno! Tako je! Pobednička ekipa osvaja 10.000 dinara kao zagarantovani dobitak. Ali to je samo početak jer u šestoj igri svaki tačan odgovor donosi još po 10.000 dinara! Krenimo sa igrom, znate sve, dobijete pojam, članu tima asocijacijama objašnjavate tu reč. Nema korišćenja sinonima, nema pantomime, nema onomatopeje, samo reči. Kada takmičar pogodi, prenosi naznake sledećem članu, ne koristeći ni jednu ključnu reč kojom je do tada ta reč objašnjavana. Jasno? Jasno? Idemo! Igranje. Sofija, pojmovi. Započinje pobednički tim. Dušane, kako ste danas? Dobro. Drago mi je čuti. Zamolit ću ostatak vaše ekipe da se okrene, da stavi slušalice. A našu dragu, prezlatnu Sofiju. Predivnu. Hvala. Za pojmove, mama. Hvala. Vidim što se zagledam. Dušane, birate jednu od tri reči, to je jedan od tri pojma. Volan. Volan. Ok, izabrana reč je volan i vaše vreme kreće sad. A ti me upravljaš kada voziš automobil. Volan. Prvi pogođaj. Imaš za video igrice. Kaseta. Ne, ne, glavno sredstvo kada posmataš video igrice. Ne, ne, sako. Imaš je kod automobila, kamiona. Ponovili ste kod automobila, automobil je već pomenut, ali ste osvojili jedan zlatni krug. Volan je čao, a da vidimo kako će se snaći ekipa Ninja. Zdravo, Marko. Zdravo, Ninja. Sam dobro razumio Ninja, da je Ninja. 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 Ninja, da. Ninja, to je španska reč, tako? Ninja. A znači šta? Pa u prevodu mala. Mala. Ali mi smo dečkići, tako? Ali vi ste mala. Vi ste, ti zajedno ste mala. Mala, da. Mala grupa. Ali odabrana. Ali odabrana. Okej. Zamolit ću ostatak ekipe da stavi slušalice, da se okrene. Pravila su vam jasna, tako? Okej. Marko, birate jedan od preostala dva pojma. Znači, izabrat ćete ili ljubičicu ili crep. Izabrali ste crep. Marko, vaše vreme kreće sad. Stavlja se na krov. Pokrivaš krov. Krov pokrivaš tim. Krov kući. Pokrivač. Krov kuće.
narandaste boje. Narandaste boje. Pazite na vreme. Ne, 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 moguće. Ajde preko krova. Šta ide preko krova? I išeklo vam je vreme! U pitanju je krep! Ono čime se malo kreme, jedna opet u ovom slučaju. Posle prve igre, ekipa JJ ima 1-0 zlatnih krugova. Ajmo da podržimo malo navijači. Ajmo, idemo u drugu igru. Sofija, zamoliću vas za pojmu. Započinje ekipa koja ima veći broj osvojenih zlatnih krugova, to je ekipa JJ. Dušane, vi idete na začelje, to sve znate, Dušice, kako ste danas? Divno, kako je to lepo. Drago mi je čuti, spremni smo za igru. Da. Ok. JJ, it's ok. Ok, zamolit ću sad da ekipe stavi slušalice za opreme. Dušice, birate jedan od tri pojma. Po kojem imate najviše pojma. U pitanju je i vreme može da krene sad. Krov je. Video. Ne. Tebe zati s drugačije su zlatne. Ajde, reći drugačije. Drugačije. Video. Ne. Video. Imaš li jedan film, zove se tako? Ne. Pazite na vreme. Znači, video zapis. Na YouTube imaš ne video zapis. No. Nije snimak. Probajte nešto. I nažalost, vreme vam je isteklo, u pitanju je reč klip. Klip kao, klip kao, klip. To može biti. A sad ćemo da vidimo kako će se snaći mala ekipa, ali odabrana klip. Klip je čao. Marko, vidite na začelje. A na redu je Strahinja. Strahinja, kako ste? Odlično. Šta vi, Strahinja, radite u slobodno vreme? U slobodno vreme igram fudbal. A u neslobodno? U nas slobodno igram, u stvari ne igram, već radim u DHL. DHL-u igraš. Pošta? Pa, brza pošta. Brza pošta, ja. Dobro. Sada imam malu protekciju tamo. Može. Radite kako treba. Važi. Strahinja, zamolit ću ostatak vaših pita da stavi slušalice, da se okrene. A mi će umirat sme. Preostala dva pojma su biblioteka i kavez. Izaberite jedan. Biblioteka. Okej, Strahinja, vreme, neka krene sad. Gde čitaš knjige, gde izamljaš knjige? Biblioteka. Prvi pogođaj. Gde si učio onako u tišini? Nema gužve. Biblioteka. Drugi pogođaj. U osnovnoj školi gde uzimaš knjige, kad kažem. Ja, nažalost, ponovili ste reč knjiga. Ali nema veze, osvojili ste dva zlatna kruga. Na redu je treća igra, a sadašnji rezultat je JJ ima 1, a Ninja 2, osvojena zlatna kruga i Ninja započinje treću igru. Sofija, molim, pojmo već. Strahinja, vidite na začelje, na redu je Miroslav. Miroslav, kako ste? Odlično. Nije loše, nije loše, ne želim se. Čime se bavite, Miroslav, samo malo da kažem našim gledalcima. Ja se bavim profesionalno fudbalom. Profesionalno? Da. A kom timu? Trenutno, sad u IMT-u, on sam bio u Radu, u Voždovcu, Napretku. Želim vam sad uspeh. Hvala, drage. Sad ja se pavim pod uvere. Veze, otom, otom. Sviđa ćemo posle emisije. A ima vas još? Vidim ovde. Neki se raduju, dobro, vidjet ćemo. Operite se i stavite slušalice. Sa vama ću posle razgovarati. Ajde se vama, Sofija. Miroslave, bilo ti jedan od tri pojma. Cigla. Ok. Izabrani pojam je kugla i vreme može da krene sad. Grade se kuće. Cigla. Prvi pogođaj. Mažu se malter preko toga. Nema rukama ništa. Malter se može preko toga. Sigur. Drugi pogodaj.
Hajdite na vreme! Vidi ovi što je gledao. A, reči kuća je ponovljena! Dobro, osvojili ste dva zlatna kruga. A da vidimo kako će da odigra ekipa JJ. Menjamo mesta, Dušice. Aleksandre, dobrodošli, kako se osjećate? Nedajte se, borite se. Zamolit ću ostatak vašeg tima Slavi slušalice da se okrene. Preostala su dva pojma, to je dve reči. Temelj i lopata. Izaberite jedan. Lopata. Ok, izabrani pojam je lopata. Aleksandre, vaše vreme kreće sad. Ima drešku i ima metalni deo. Služi se u zidarstvu. Uff. Koristi se za gledanje. Špatula. Ne, velika. Uff. Veliko. Kako je bolje veliko, te reči? Uzima se njima pjesa. A, lopata. Prvi pogođen! Vreme. Time možeš da oreš zemlju. Kog? Ne. E, drugi, molim. Sami je predmet. Lopata. Da. Drugi pogođen! Grobar. Šta? Isteklo vam je vreme, osvojili ste dva zlatna kruga. Reč je bila lopata. Osvojili ste dva zlatna kruga i nakon ove igre rezultat je JJ ima 3, a Ninja 4 zlatna kruga. U četvrtoj igri timovi jedni drugima zadaju reči, reči ili pojam moraju da budu opšte poznati, pa da vidimo kakve ste izazove pripremili protivnicima. Od kapitena ekipa Ninja, reč dobija ekipa JJ-a. Pa da vidimo. Sofiji. Vidi klik. Vidi on krenut. Evo polako. Ja sam izazva reči. Aleksandre, vidite na začelje, na redu je Stefana. Stefana, kako se drži? Napeta situacija, pa. Dobro. Ne dajte se. Slušalice molit ću da stavi ekipa iza se oprave. Ili Adrije. Ok. Stefana, zadali su nam reč. Plan. I vaše vreme, neka krene sad. Što praviš kako ćeš da učiš ili kako ćeš da se da radiš? Kao po vremenu. Bez ruku, molim. Prvi pogođen. Kad se organizuješ, praviš plan. Ponovljena reč je praviti, praviš. Ali ste osvojili dva zlatna kruga. A da vidimo kakve muke su pripremili svojim protivnicima ekipa JJ-a. Hvala, draga, nemoj da pirkaš. Miroslave, videte na začelje, tako je, na redu je Nikola. Nikola, kako ste? Dobro. Čime se vi bavite? Ja sam radnik u Sport Vision, radim ušću. Aha, a šta? Poprodajem prodavac. Pa dakle. Okej. Ja ću da vas obiđem ovih dana, imam neki dom. Pa čekaj. Imate popust, da vam važi. Zamolit ću ostatak ekipe da stavi slušalice da se okrene. Vama je JJ zadao reč šupa. I vaše vreme može da krene sad. Gde se drži u kući kad nešto odneseš? Bez ruku! Odneseš da ostaviš u... Pa, šup! Prvi pogođen! Postava. Alat. Drva. Rak. Lopata. Štajs. Katanac. Lazite na vreme. Drvo. Brnara. Šupa. Drugi pogođen. I vreme vam je isteklo. Dobili ste dva zlatna kruga, reč je bila šupa, šupa. Okej, posle četvrte igre, zlatni krugovi su raspoređeni ovako, Barabuć. JJ ima 5 zlatnih krugova, a Ninja 6 zlatnih krugova. Peta igra
se zove zlatna reč. U ovoj igri oba tima dobijaju od nas istu reč, pa da vidimo ko je bolje. Sva ostala pravila su ista, nema sinonima, nema reči koje imaju isti koren zadate reči. Nema pantomime, nema onomatopeje, jasno? Sofija, molim za zlatnu reč. Vaša zlatna reč. Zahvaljujem. Zamolit ću sve da stave slušalice, ali prethodno da zamene mesta kao što smo vežbali. Tako je. Svi sem kapitena Ninje, to jest o igrača koji je na redu, da stave slušalice i da se okrenu. Tako je. Hvala. Darko, kako ste? Šta vi radite inače? Radim u Jafa Crvenka, proizvodni keks. A šta je? Kao unapređivač prodaje. Unapređivač prodaje? To je zanimljivo, ali da, imate neke ideje kako to bolje plasirati na tržište? Pa na terenu, više na terenu, u ovim objektima, malim velikim hipermarketima i... Jel vozite? Da, imam. Aha, okej. Okay. Sad mi je malo jasnije. Zlatna reč... Vidimo. U pitanju je kruška. U vaših 40 sekundi, neka krene sad. Drvo, rakija. Ajde. Kaj si je? Šljiva. Kruška. Prvi pogođen. Ono što ja najviše volim pijem. Rakija. Možem. A voće na vrede. I ponovili ste voće. A osvojili ste dva zlatna kruga. Jer u petoj igri svaki tačan odgovor donosi dva. To je duplo vredi. Pa da vidimo kako će se snaći ekipa JJ. Andrija, kako ste danas? Pa mene gove nije pitan. Tesna borba, napeto je. Evo da vidite koja je zlatna reč. U pitanju je kruška. I vaši 40 sekundi može da krene sad. Nije jabuka, ne? Kruška. Prvi pogođen. Šta jede medved? Voće. Kruška. Drugi pogođen. Rakija koju mi nikad nismo pili zajedno. Šljiva, dunja, kruška. To. Treći pogođen. Voće raste na drvetu. Ponovili ste reč voće, ali ste osvojili 6 zlatnih krugova. I dobili smo pobjedničku ekipu, a to je tim JJ sa 11 osvojenih zlatnih krugova. Tim Mala Prestinja je osvojio 8 zlatnih krugova. Za njih je zaključenje završeno. Darko, hvala vam što ste bili, što ste pokušali. Želim vam više sreće u nekom novom sljedećem zlatnom krugu. A od naše Sofije... Udušu nagrade. Tako je. Knjige. Fotos Kongoli, Pasija Božu, izdanje u P92, sam izdat. Ovaj izvanredan roman prati ljubavnu priču kroz 3 generacije. Izvolite. I hvala što ste bili sa nama. Pobednici, dobili ste do sada 10.000 dinara, ali to je...